najveća od ljudi. E, pokazat ću vam kako se kiti jelka. Mislim, jelka od stare jelke, koja se vinja, i tegle. Malo ova tegla musava, dobro, bože moj. A, linija se opet može to vidjeti. Imamo jelku, imamo teglu, imamo nakit i sad ćete vidjeti kako ja kitim. Jelku. Ova jelka je matora kao biblija. Dobro, nije baš kao biblija, ali otprilike jelku uzimamo i savijamo ove donje drvove. Jadno se. Ona je jadna. Koliko se linja, koliko je tužna. Grof je inače pikirao, ovo će da bude poslastica za njega. Znači, ovo sred noći da čujem samo blablabla. Ili tako nešto da bude njegova ljubavnica za... Nemoj da mi drmaš kameru. Ne, dođi. E, taman sam napravila sebi postolje, znači da stoji ova kamera i on je već, hoće da urniše postolje. Dobro. Znači, stavimo jelku u teglu. Ove dijelove. Tra, tra! I onda prokušamo ovdje. Hoće padne. Znači, grof bude skakavanju, dobro. Dalje ćemo je stola. Jadno. Znači, ovo su njeni ostaci. Tukica u danima je, linja se. Nije joj dobro, ali dobro, mi ćemo da je napravimo da ona bude prava lepotica. I evo ga, asistent grof koji želi da mi pomogne. Inače, razjurio je sve kugle. Tako da ja nemam kugli dovoljno za kićenje jelke zbog svog asistenta. Koji sad razmo juri kugle, postavljamo dobro. Okej. Prvo krećemo sa kuglama koje su mi ostale. Grof. Dobro. Ok. Što imamo? Imamo također ovaj nakit koji se također linja. Ovo ćemo s njemu sebi sad oko vrata. Baš sam lepa. I ovaj, imamo ovo, ne znam, ovo je bio nakit za plafon, ali je... Ovo će ide u kantu. Dobro. Imam kapicu. Ovo je moja drugarica Iva poklonila meni kapicu. Sad ću mi kapicu da stavimo. Da budemo ful. Pa ovo je divno. Ovo je prekrasna sam. Dobro. Pa da prvo stavimo vrh. Ili ne, vrh je na kraju, da. Urednica. Kada uredno složite nakit novogodišnji u kutiju koju grof izgrebe inače. Mislim, pokažem kako je ušao u nju i izgrebao je, ali... Ja prvo trebam da odnosim. Ne znam, sad ću odnoću sigurno da budem urednije. Sigurno ću urednije slagati ovaj nakit za novogodine. Sam prosto... Uspjela sam. Dobro, to složemo na ove dijelove. Bićeš lepotica. Bićeš lipa jelka. Ovo je mnogo mator nakit, ga imam još kao devojčica. Jako promorim, to je ta ptičica. Ja mislim da se ima i dalje da kupe ovakve ptičice. Ali rad na krilima je mnogo lepo. Znači, ostavim prvu. Počistovano. Mislim da je ovo isto neki stariji serijal nakita. Staklene kugle nemam, jer da ih imam, grof bi već polovio. Tako da... Nope. Znači, stavim prvo veće. Ima fora kao da svaki ti lijeka, samo sam prenjezela. Neko je vidio gosti i se pozadnje da se ne stavi nakit. Mislim, to se inako ne vidi. Tako da, možda ću to sada da primjerimo, mislim. Da, ova zvezda je mnogo matora i prljava je. Mislim, nešto kao peskirana je. Kažem mi prljava, neko je peskirana. Kako mi ova kapica stoji, ali ne znam. Dobro.
Nie wiem. O, jaki? Pošto mi se polomilo ovo, a sad mrzim da jurim tvornac da vezujem ponovno, ću samo da je uglavim ovako na čuči. Imamo malo nekog šugavog nakita. Taj šugavi nakit je neka mešavina između nakita, nekog mog nakita. Mog nekog, verovatno, da... neke narukvice i nekog cvijeća koje je zla kao zagrovno, božo prosti. Ali super, sad ćemo imati kako će to da čučne. To će da čučne, na primjer, tu po sredini i to ćemo malo da... ko čučuva. Bi ovaj nakit moj mogao malo i da se vidi. Tu. Zvončići. E, imam ih puno. Tako sam kad ustavljala, verovatno. Ovaj je se polomio. Morat ću da ga zakačim za... Planim zašto ne kupujem nov nakit, zato što mislim da bi bacila stari. Sa ove zadnje, onda ćemo ovaj... Budi mirna, budi mirna! Sa ove zadnje strane ćemo da stavimo ovaj jedan deo, da visi. Sada pogledam svoju lepoticu iz daljine. Znači, ovaj deo stavljam ispod, da se vide kuta. A sa ove prednje strane ću samo... Znači samo da obogati ovaj, ove moje jelke šugavice, ovaj, njene. Jelkom, a to je... provera stabilnosti koliko je stabilno. Ok, cool! I da. Jelka gotova! Ljubim vas!